Dvorište vrtića Cicibanu u petak 24. juna bilo je puno malih umetnika koji su učestvovali na tradicionalnoj likovnoj koloniji. Likovna kolonija u vrtiću Ciciban realizuje se posle dve godine pauze uslovljene pandemijom koronavirusa. Ovakva jedna likovna kolonija je bila organizovana pre korone i to nam je bilo jako uspešno takođe. Tako da smo odlučili danas da izađemo napolje i danas u svim delovima naših dvorišta otprilike oko 165 dece koliko je danas prisutno u vrtiću radi svoje likovne radove, svoje likovne umetnosti. Deci smo pojasnili da je to likovna kolonija, mesto gde veliki broj umetnika stvara. E sad su oni stvarno mali umetnici koji će danas stvarati velika umetnička dela, a možda jednog dana kad odrastu neko od njih stvarno postane veliki umetnik. Uz pomoć svojih vaspitača i likovnih umetnika, mališani su se upoznali sa različitim slikarskim tehnikama, pomoću kojih su uz malo mašte napravili mnogo zanimljivih i kreativnih radova koje su nam ponosno pokazali. Ovo je naša planeta Zemlje. Od čega je se napravljena ova vaša planeta? Od čepova i od boje. Šta vi danas tako lepo crtate u vrtiću? Dvorac. Dvorac, ima neka princeza? Da. Ko je princeza? Kraljica. Crtat ćemo nešto da ukrasimo, ne znam šta, ali baš ćemo lijepo da se provedemo. Mi crtamo vulkane, kule i tako te neke zgrade. Crtam more i ja. Jer si poželeo da ideš na more pa ti je to današnja tema? Da. A ovdje su neki autobusi, kamioni. Ovdje smo nacrtali parking i ulicu. Ovo sam ja, a ovo je drevo, ovo je srce, a ovo su baloni. A kome je namenjeno ovo veliko, lepo crveno srce? Mami. A ja sam čula da vi danas učestvujete na nekoj likovnoj koloniji, je li tako? Uh-huh. A šta je to likovna kolonija? Kada neko na jednom mestu uradi nešto kao umetnik. Vi ste znači sada svi umetnici ovdje u vrtiću? Svaka čast. Na prvi pogled od jaslenih grupa pa do predškolskih grupa mogu samo da kažem da ima bukvalno svega. Jaslene grupe nam prave kolače za put, a starije grupe i predškolska grupa nam crtaju putovanja na koja ćemo ići ove godine, makar u mašti, ako ne u stvarnosti. Deca odlično reaguju na svaku novu ideju. Brzo se snalaze sa različitim slikarskim tehnikama i uživaju u učenju novih stvari. Od jaslenih grupa se radi, vidjeli ste, rade sa testom, ali rade i kolaže i slikaju temperama. Srednje, vrtićke i mešovite grupe su već upoznate i sa temperama, flomasterima, bojicama i već prilično dobro barataju ručicama, znači ta fina motorika već počinje da se razvija, a predškolci su već onako u najkreativnijoj fazi svog detinjstva, jer oni su već ovladali finom motorikom i kod njih stvarno svega može da bude. Kod njih je onako jedan pravi vatromet kreativnosti, znači to je vrhunac dečije kreativnosti od 5 do 7 godina. U vrtiću kažu da se na ovakvim kreativnim radionicama zabave ne samo deca, već i vaspitači, a ovo druženje na kraju preraste i u pravu žurku. Što se tiče tema i što se tiče tehnika, trudili smo se da bude zastupljeno raznolikost u radu, jer tada najviše dođe do izražaja dečja kreativnost. Inače, ovdje na sve strane se čuje muzika, veliko uživanje i nekako ova likovna kolonija polako prelazi u likovnu žurku i preći će svakako kada se završe radovi. Najbolji radovi nastali na ovoj likovnoj koloniji biće na jesen prikazani u Muzeju primijenjenih umetnosti na dečijem likovnom salonu, a učestvovaće i na drugim likovnim konkursima.